С этим Сербина. Ево, весь давно было, глядя давно из Москвы, сетим се речи jednog профессора, koji je имал прво несколько питања, а потом одну констатацију. Bilo je to, dakle, 2012. godine u Nižnjem Novgorodu, ovde u Rusiji. I sećam se, kad sam ga poslednji put čuo, rekao je, znate, ja nemam više pitanja, ali imam jedan komentar. Vi Srbi, nemojte da zamišljate da ste previše slični Rusima. Znate, kaže, vaša najveća vrednost je sloboda. I vi nosite tu slavu za sobom. Možda je i kod nas to najveća vrednost, ali mi više od slobode volimo zemlju. Ja sam ga pitao šta to znači. On je kazao, pa znate, kaže, mi smo navikli da uzimamo od drugih, da osvajamo zemlju. Vi niste. Osjećam se sam pomalo zatečenim takvim pitanjem, odnosno konstatacijom, ali posle svih iskustava ovde u Rusiji, u Moskvi, u Nižnjem Novgorodu, u Suzdalju, u Pereslavu, u Iževsku, Katembrimburgu i drugim gradovima koje sam ovde uvideo, naročito u Sankt Peterburgu, moram da priznam da je to u nekom smislu zaista istina. Mi smo zaista, budući da smo daleko manji po broju i površini od Rusa, izgradivši svoju kuću na, boga mi, vrlo prometnom dromu, kako reče Ćosić nekada, ostali jedino da sanjamo o slobodi, jer su nas gazili veliki. A oni, osim između 12. i 14. veka, nisu bili pod ropstvom. Naravno, tada kad je bilo, bilo je strašno. A onda je došao Dimitrije Donski i počeo da rešava stvari. Otprilike u vreme kad smo mi izgubili Kosovsku bitku, ili je dobili, pa posle carstvo je izgubili, oni su svoje carstvo iznova zadobili. Nekadašnja Moskovija nikad više nije bila Moskovija, a naročito od cara Ivana IV. Groznog,
bili su Rusija, velika Rusija, objedinjena. To mnoge zaintrigiralo. Vidimo da je na zapadu im nije zaboravljeno to što su bili nekada pod Mongolima i da su tražili izlaz, odnosno nastanak ruske države kao nečega što je proizašlo iz ropstva, iz tog mongolskog ropstva. Vidim da im to nisu oprostili ni do dan danas. Ali kad dođete ovde u Rusiju i vidite tolike brojne azijske narode koji uredno poštuju sve ruske zakone, koji vole rusku državu, koji vole svoj status u ruskoj državi kao ravnopravni građanima, koji vole svoju zemlju na kojoj su živjeli kao nekakvo pleme, jel, ili narod. Danas, iako druge vere i druge rase, možemo reći, veoma zdušno podržavaju rusku državu. Ne treba zaboraviti, recimo, da je jedan Azerbejdžan, koji je danas nezavisna država, dao 800.000 boraca u Drugom svjetskom ratu. I doista, već od stvaranja ruske države, pogotovo od vremena kraja cara Petra I., Rusija je mnogo toga dobila. Iako su isprva sve preuzimali sa zapada, malo po malo njihovo mišljenje se osamostaljivalo. Njihove ruke, njihova svest, jednom reči ono što čini čoveka, postalo je nezavisno. Oni su postali i ostali slobodni i veliki. Nakon toga vidimo da je nekako došlo do cvetanja te države još u vreme careva, kada su počele se razvijaju nauka i umetnost, kada su se rodili velikani kao što je Vrnatski, kao što je Herzen, kao što je veliki Mendeljev, Lomonosov, da ne nabrajamo, zaista, mislim da naši ljudi znaju. I doista, interesantno je videti kada kod njih idu rasprave slične onima koji postoje kod nas, jedna ili druga strana, prozapadno ili proslovenski, vidimo da se ovde stvorila jedna uredna svest koja drugo mišljenje ne odbacuje, koja je uvijek u diskusiji sa samom sobom. Zapad je naravno produžio da govori o njima sve najgore. Vidimo da su veliki predstavnici predgrađanske Evrope, kao što je, na primjer, Monteskje, govorili da je princip zapada sloboda, a princip Rusije je ropstvo. To je govorio zapravo i Aleksis Tokvil. Gde Tokvil? Kada je govorio da svetom mogu da vladaju samo dva naroda, to su ili Amerikanci ili Rusi. I opet, kao i Monteskje, Amerikancima je pripisivao reč sloboda kao princip, a opet Rusima zapada nekako to ropstvo. O njoj su lagali mnogi, Markiz de Kusten, koji je najgore govorio Rusima, budući da su mu se ovi posmevali zbog njegovog izveštačnog ponašanja francuskog dvora, jel? Posmevali su mu se, naravno. Ali ono što su uzimali sa zapada, uzimali su za sebe. I kao što je Vuk Karadžić govorio da hoćemo mi to isto, samo malo drugačije, tako su i Rusi postupali. Uzimali su sa zapada i onda to izokretali u svoju korist. Menjali ono što im odgovara ili dodavali nešto što njima pripada.
Vidimo da je ovde jedna posebna vrsta, jedna posebna osobina nekakve virtuoznosti u svemu čemu se oni bave. Stalno prisutno. Naši divni đaci koji su osvajali ove godine razne medalje na raznoraznim takmičenjima svetskim. Ovde su oni koji su bili obično ispred njih i koji su i sada osvojili 5 zlatnih medalja u Tokiju na prirodnom matematičkom takmičenju, olimpijadi. To se može videti u svemu. Evo danas smo bili u geološkom muzeju gde vidimo da je čudesna obrada kamenova. I ne samo kamenova, nego posebno dragih kamenova, poludragih i ostalih. Do te mere bila razvijena već u 18. 19. veku, da su Rusi praktično sve umeli da naprave i od tih dragih kamenova. Čak su i neke slike napravljene čudesnom veštinom rezanja kamena u veoma tankim listovima. Prosto nevjerovatno kakav smisao i za opštost, a naročito za detalje. Ponekada možemo da osetimo da je to dovedeno do karakterne vrline jedne nacije, odnosno ruske nacije, koju slede i ove druge nacije u svome prihvatanju ruske države danas. Naravno, kod nas je titoistička propaganda odradila to da smo uspeli da zamrzimo Ruse posle 48. i ume ljubavlji za jednog pokvarenog faraona koji, evo tu možemo da pokažemo i dokument, bio on falsifikovan ili ne. Onaj ko mi je poslao to bio je vrlo pouzdan i sad je pouzdan, ali ko zna o kom se vidi. Da su oni koji su kod nas došli na vlast 45. ne samo izražavali interese drugih bivših jugoslovenskih naroda, nego naročito imali osjećaj teške mržnje prema nama Srbima. Tako nešto su Rusi osetili isključivo od Zapada. To ih međutim nije sprečilo da razviju svoj život na jedan osoben način, da razviju svoju umetnost na čudesan način, da razviju čak i svoju filozofiju, tu rusku hrišćansku filozofiju koja je vazda polazila od stava da Bog jest, kao što kaže Berđajev. I to je i karakter ruskog naroda odiše tim eskatološkim optimizmom. Iako u pripadnicima tih naroda uvijek možete da osjetite nešto slično onome što se osjeća kod nas u jugoistočnoj Srbiji, našoj divnoj, tamo gde postoji nešto što se naziva dert, jedna duboka tuga. Duboka tuga zbog ogromne patnje, duboka tuga zbog velike nesreće koja je sve nas zadesila. Ipak čudesno, ruski karakter ruskog naroda je mnogo optimističniji nego što su to mnogobrojni ruski pojedinci. I kada god osetimo setu kod njih, kada se s njima družimo, ipak čim ih vidite skupa, zajedno, možda u malo većoj grupi ili dovoljno maloj grupi, a da ne kažemo čitavom narodu, probija taj osjećaj postojanja misije koja je ovde sudba. Ona je ovde sudba misije proiznošenja slobode, ne uzimajući više tuđe. Onaj profesor je bio u krivu. Rusi nisu baš kao mi, niti smo mi baš kao Rusi,
niti smo totalno isti, ali smo ipak dovoljno bliski, bez obzira na razlike u razvoju. Ta naša želja za održanjem vere u slobodu, kraščastni i slobodu zlatnu, ovde se prosto osjeća kao nepatvoreni izraz želje za slobodom. Iako je ovde vlast mnogo jača nego što je kod nas, iako je država mnogo snažnija nego kod nas, jer takva je opšta istorijska situacija. Možemo da kažemo da je Rusija zadržala, htela to ili ne, taj svoj optimizam koji se graniči sa širenjem slobode. To je širenje slobode kada vas svi napadaju, uprko svima i svemu. To možemo da vidimo i danas. I ne manje te virtuoznosti, detaljnosti, duboke učenosti u svemu što rade. Ovde se devojke, dragi Srbi, još uvek uče i slikanju, i radu na kompjuteru, i često sviraju neki instrument. I kao da se pripremaju. Iako u današnje vreme kad dođete ovde vidite često mnogi uticaje zapada, kojih oni prosto ne žele da se odreknu, bivajući sigurni u sebe, da im to neće izmeniti identitet, jer su veliki i moćni i mogu da integrišu u sebe mnoge uticaje i da izlazni rezultat opet bude ruski, čisto ruski. Nama to, nažalost, nije toliko moguće jer su mnogo manji. Ali vrednosti o istini, pravdi, uprko svoje savremenosti, preživljavaju. Ljudi, recimo, ne znaju koliko Rusi vole prirodu, a Rusi obožavaju prirodu. Svi brojni ekolozi koji postoje u Evropi nisu ništa drugo nego šarena laža, jer njihov život i njihova praksa se svodi na vrlo malo prirode, osim pojedinaca koji tako šunjaju nekuda. Jel? Dok ostali žive otrovni gradski život, pošto tamo više i nema sela, evo vidimo danas, dan posle Teslinog rođendana, da se u državi Kolorado, mada to i nije država, nego neka administrativna podela u Americi, u državi Kolorado je venčao prvi par čoveka i bota, odnosno robota. I još kažu da su se upoznali na sajtu za upoznavanje. To se ovde neće dogoditi, Rusi vole život. Oni vole život čak i kada su nekada zaluđeni nekim od uticaja zapada. Bilo da su to pare u pitanju, bilo da je to u pitanju ezoterija koja se ovde reklamira i sve snage. Ove knjižare su pune ezoterijskih knjiga i fantazija za decu. Ali to se kod njih neće desiti jer je ovde škola mnogo jaka. I kako god oni, a upravo su napustili bolonjski sistem, trpili te uticaje, spremni da ih integrišu, oni idu dalje i razvijaju novo. Ima jedan naučnik, 3 kilometra duboko u Kavkazu živi, a tamo se nalaze razne stvari koje su Evropljani pokušali sa takozvanim kolajderom. I otuda dolaze čudesne nove naučne teorije. Teorije koje se naravno mogu ne čuti ili odbaciti. Baš kao što se u današnje vreme ne čuje toliko o Milutinu Milankoviću koliko se čuje o ovim džukelama koje tvrde da se radi o klimatskim promenama izazvanim čovjekovim dejstvom. Ovde se toga niko ne boji.
jer svi znaju ovde za Milutina Milankovića. I znaju da je na polovini vremena između dva ledena doba vreme zemljenog otopljavanja, osunčavanja, kako je Milutin Milanković govorio. Zaista fascinira opšta obrazovanost. Ali pored opšte obrazovanosti fascinira i to da čak i ako ne pišu o Kosovu, čim vas vide da se Srbi ne vas pitaju šta je sa Kosovom, kako je tamo, šta se zbiva. Nažalost, ne možemo da im kažemo nešto naročito dobro, ali zato mogu oni nama. Oni govore da će sve biti prema rezoluciji 1244 na kraju. To su nam jedina braća, pa makar bila i različita. Recimo, stanovnici Sankt Peterburga mnogo liče na Šveđane i pokušavaju još uvijek da ih na neki način podržavaju, iako je to zemlja sa najvećim brojem silovanja po glavi stanovnika, što se ovde u Rusiji ne dešava. Ne u takvoj meri, gde se trostruko manje meri ili stostruko manje meri, pošto ovde još uvijek žene hoće da budu žene, a muškarci muškarci, iako danas se žene i muškarci i ovde ne razumeju kao što se i kod nas ne razumeju, a i kao što se na zapadu nikada neće razumeti, verovatno ni u čemu. Veliki ljudi za nama su govorili da je jako važno to što sunce izlazi na istoku, misleći upravo na tu vezu. I doista, kada se ovde suočite sa tom Azijom, shvatite da je Azija nešto što je nama još daleko i da je Azija za nas i dalje Turska. A ovde nije Turska. Jako ima ljudi i sa Kavkaza, i iz Tadžikistana, i iz Uzbekistana, i iz Kazahstana, i iz svih tih stanova koji su bili tamo, vidimo da hteli ne hteli, oni prihvataju ruski način života, baš kao što ljudi koji odu u Ameriku prihvataju američki način života, tako da se, nažalost, odorode. Ovde nema takvog melting pota. Svi zadržavaju svoj identitet i svi nalaze svoj identitet u zajednici države. Ja moram da priznam, nekada nisam bio toliki obožavatelj države, ali na situacija tera da volimo državu. I kada vidite da na nekoj stanici vozova policija za dve sekunde sklepta nekog lopova, to se divite takvoj reakciji države koja vata lopove. Naravno, ne možemo da govorimo više uopšte ni o kakvoj socijalističkoj Rusiji, iako ljudi još uvek vole mnogo Sovjetski savez i vole Staljina. Čak i oni koji su protiv Sovjetskog saveza moraju da priznaju, kažu, Staljin nam je ostavio infrastrukturu, a vidimo i po nama i po drugima da je ta infrastruktura gotovo najvažnija stvar za jednu, za privredu jednog naroda ili zemlje. Ovog dana je mnogo lepo biti Srbin u Rusiji. Prosto svi vas vole, svi znaju da vi, da se vi odupirete, to jest mi, svemu onome što bi trebalo da Rusima nekako oduzme vrednost kao braći. I kao što moj dragi Nenad govori, ne, Srbija je majka, nije Rusija, nego Rusija, umesto onog, Rusija je majka. Ja moram da kažem da možda je ona malo stariji brat. Iako nije stariji, ono je veći brat, brat koji čeka priliku da nas pre ili kasnije zaštiti. Sjetimo se da su ovih nedelja proteklih nekoliko puta i portparolka Ruskog ministarstva inostranih poslova, Marija Zaharova i sam Lavrov, govorili o tome da Rusija neće zaboraviti u ovom slučaju Srbiju. I neće nam nametati svoju Rusiju. A Rusi, kao i Srbi koji su naselili područja Luganske, odnosno Slavljeno Srbije, ili Belgorodske oblasti u samoj Rusiji, zaboravili su da su
Srbi, pa su postali Rusi, pa se još po neki sećaju, a mi znamo i još uvijek pamtimo da su neki naši došli tamo, tako će možda i od dana govoriti o ovim brojnim Rusima koji su došli kod nas sada, baš kao što su dolazili i ovi koji su beli bili, to jest na neki način podržavali cara i mnogo toga doneli Srbiji. Recimo Teodor Taranovski, koji je kod nas praktično osnovao taj pravni fakultet, o kom lažu da je osnovan 1808. godine. Ta laž stoji na toj zgradi našoj. Zapravo je Teodor Taranovski doneo to veliko pravo u Srbiju. Njegova jedna od važnih knjiga je Istorija slovenskih prava. Baš kao što su sazidali mnoge zgrade, projektovali kod nas, pa čak i centralni zatvor, jel? Evo sad su nam stigli neki drugi Rusi, kojih ima, kažu, 100.000 negde oko. Da li u Beogradu ili u Srbiji, ja bih volao da se neki od njih tu zadrže i da nam još malo podare kulture, jer smo uništeni pomalo od zapada u moralnom smislu. Iako se držimo dobro i čuvamo, za razliku od Rusa, naš identitet je u opasnosti. I mi se grčevito borimo za svoju istinu, svoju pravdu, svoj identitet. Glupo je govoriti već taj identitet, svoje nekakvo jestvo srpsko koje je takvo kakvo je. Vrlo lepo biti Srbin u Rusiji ovih dana. Mi možemo da očekujemo da se u nekom trenutku i nama zora dogodi i donese taj dan. Ako ovi koji propadaju ne budu rešili da naprosto unište ceo svet, zajedno sa svojom decom i sa našom i sa svačijom decom. Ovde nije problem kao na zapadu da postoji činjenica da ljudi ne znaju šta je njihov interes. Ovde naprotiv, svako zna svoje interese. Čak i oni koji kritikuju vlast, oni je kritikuju u meri koja je ili konstruktivna ili pak toliko glupa da im se ostali smeju. Ići na zapad. Da, na zapad. Kao što su 45. godine govorili na zapad i stigli u Berlin. Kao što je Kutuzov takođe išao na zapad i stigao i u Pariz i u Italiju. I danas je to aktivno to, na zapad. Zapad sad pritiska da bi ne bili zaustavio to što se mora dogoditi. Ali to se mora dogoditi. Evropa mora nestati. Ova je Evropa, kolonijalistička Evropa, a to je Evropa koja evo i danas bljuje svoj rasizam na ovu stranu. Nestaće. Oni su previše slabi, svima je već jasno da su oni odsečeni od svega. Ovo se neće dogoditi ovde. Ne mogu Amerikanci da podrže celu Evropu zajedno sa svima nama koji smo tu negde, tamo na evropskom putu, jel? Što ne znači da ćemo da uđemo u Evropsku uniju i nećemo. Ali hoćemo da nam u datoj situaciji bude bolje. I oni ovde hoće da im bude bolje. I zato se ne boje da prihvate nešto sa zapada. Baš kao što su mnoge stvari prihvaćene sa istoka. Recimo, ruska hrišćanska kubeta koja stoje na svakoj crkvi. Koje izgledaju ponekad kao vitičaste zagrade. Kad bismo ih skicirali. Zato ne treba da se brinemo, treba gledati optimistično na budućnost. Makar naša pojedinačna budućnost i ne bila tako svetla, kad kažem pojedinačna, mislim na svakog od nas pojedinačno, budućnost će biti bolja. Ja ne mogu da se ne složim sa Rusima koji gaje taj eskatološki optimizam, baš kao što su i prvi hrišćani to gajili. A tek onda postali licemeri.
Nama je važno da ne budemo licemeri, zato se moramo držati svog identiteta, jer je naš identitet zaista ugrožen. Ali možemo da primenimo isto pravilo kao i Rusi. Ponekada nešto treba prihvatati u ime sopstvenog interesa. Tako da, nemojmo da brinemo. Ostavite mi dobro i čujemo se iduće nedelje. Možda ću nešto pametnije govoriti, a nadam se da ćete i vi videti nekakvu lepotu koja stoji ovdje iza mene. Prijatno svima.